Svaka treća žena u Srbiji izložena je fizičkom nasilju, a u proteklom periodu bilo je slučajeva napada manijaka u kojima su žrtve bile uglavnom osobe slabijeg pola. Napad se može desiti bilo gde i bilo kada. Na radnom mestu, na ulici, na koncertu, u prodavnici, u javnom prevozu, od strane poznanika ili potpunih stranaca. Sposobnost da reagujete pravilno, preventivno i procenite situaciju od neprocenjivog je značaja. Trener Žarko Vasilijević tvrdi da je od svih borilačkih veština brazilski džiu-džicu najefikasnija veština samoodbrane kada su učesnici neravnopravni i, što je najvažnije, ne zahteva prethodnu fizičku spremnost. Poseban aspekt bi stavio na to što je veština neagresivna. To je moja preporuka za ljude koji samo žele da se odbrane, a da pritom ne povrede drugoga i da ga eventualno ne iznerviraju još više. Često se poseže za biber sprejevima i elektrošokerima kao sredstvima za samoodbranu koji nisu najefikasnije rešenje, budući da se mogu izgubiti u torbici, zaboraviti na polici i slično. Ono što niko ne može da vam oduzme, to je veština koju ste izučili i koja je sa vama 24 sata dnevno, poručuje Žarko. Pitali smo ga koliko je časova potrebno ne bi li se ovladalo osnovnim potezima koji nam mogu biti od pomoći u slučaju opasnosti. Što se tiče znanja, svakako što više to bolje, što više treninga i što redovniji trening, to je naravno bolje za svakog od nas. Kad je u pitanju spoznaja veštine i povećanja efikasnosti pojedinca, nema kraja. Što više treniramo, to je bolje. Naravno, bolje je i jedan trening ili jedan kratki kurs od 5 treninga nego ni jedan. Kao po pravilu, postoje određeni napadi na koje brazilski džiu-džicu ima odgovor. Žene obično bivaju napadnute s leđa, protivnik hvata za ruku i pokušava da odvuče ili za kosu ili spreda za vrat. Sam princip poluga u brazilskom džiu-džicu je taj da protivnika faktički zaključamo uz pomoć neke poluge i ono sposobimo za borbu. Znači, nije ideja nekome polomiti, ne znam, ud, već blokirati njega, to jest njegovu agresiju i naravno izabrati adekvatan moment da se pozove pomoć, pobegne itd. Sve češće svedoci smo vršnjačkog nasilja u školama, a poznavanje neke borilačke veštine koju deca mogu da treniraju već od 5. godine može biti idealno za sticanje samopouzdanja. Smatram da je jako važno da roditelji nagovore svoju decu da dođu na neki trening neke ozbiljne borilačke veštine. Nije to sad samo brazilski džiu-džicu u pitanju. Jednostavno, nikad se ne zna kada će deci da zatreba to samopouzdanje koje borilačka veština njima daje. Odnosno, taj stalni kontakt koji oni imaju u toku treninga čini da se oni ne plaše kontakta u slučaju ako ih neko dete istog uzrasta negde napadne, da se ne preplaše. Jednostavno, već su imali iskustvo sa fizičkim kontaktom u toku igre, sparinga sa drugom decom i te traume koje mogu da se, nažalost, dogode kad je vršnjačko nasilje u pitanju, su onda svedene na minimum.